Pozdrav drugari, ja sam Boško Joković, vi se nalazite na kanalu Vreme istine. Dobio sam klip jutros, to jest jutros sam ga video, ne znam tačno kad je taj klip stigao. Neću taj klip ostavljati ovde jer po meni je to boleština najveća koja može da postoji i koju može da smisli ljudski mozak. Ali očigledno ima bolesnika kojima je to zanimljivo. Dobio sam klip gde u onoj smrdljivoj zadruzi puštaju razmenu nežnosti između Dalile i cara, puštaju na onoj njihovoj plazmi, da sve to gleda Dalilin još uvek sadašnji muž, zakoniti muž. Klip traje oko nekih 8 minuta, mislim da ga ima i na YouTube-u ili je to neko ovako snimio, nisam sad siguran, pretpostavljam da ga ima na YouTube-u. Puštaju takvu jednu scenu gde onaj dečko Dejan mislim da se zove, Dalilin muž, doživljava nervni slom, počinje da plače, jer siguran sam da nikome nije prijatno da vidi svoju suprugu kako razmenjuje nežnosti sa nekim drugim. Kako se ljubi, šta god da radi, siguran sam da nikome ne bi bilo prijatno. Tako da ni tom Dejanu takođe nije lepo i nije mu prijatno da to gleda. Ali, definitivno i da u produkciji Pink televizije, to je tačnije tih ljudi koji vode zadrugu, ima bolesnih mozgova, kao što ih je bilo na Happy-u u Parovima, ima ih i ovde. Jer normalan čovek i čovek koji ima normalne, zdrave rezone ne bi nikada tako nešto priredio nikome, pa čak ni najgorem neprijatelju, ja sam siguran da niko ne želi tako nešto, jer mogu da zamislim samo šta se dešava u glavi tom momku dok gleda svoju suprugu kako razmenjuje nežnosti sa drugim momkom. Neke komentare koje sam video, to je sve igra njihova, oni su se to dogovorili. Ko bi normalan napravio dogovor sa bilo kojom produkcijom da njegova supruga uđe u nedozvoljene odnose, a da on sve to gleda? Koliko treba čovjek da bude bolestan da prihvati takav dogovor? Tako da vi koji pišete da je to dogovoreno, pa evo samo me zanima da li biste vi napravili dogovor sa nekim, da vaš partner uđe u neke tako malo prisnije odnose, da se nekim ljubi, mazi i šta sve da ne radi, a vi to da gledate. Pa čak i da vam pare neke ponudi, baš me zanima da li biste vi prihvatili takav dogovor i pristali na tu priču da vam neko da novac, da vi sa vašom suprugom ili suprugom uđete negde i da dozvolite da vaš partner ima odnose sa drugom osobom. Tako da to su takve gluposti koje neki pišu, da je to nešto neverovatno, ali dobro, mislim, za ovih godinu i po dana koliko snimam za YouTube, navikao sam na svakakve gluposti, svakakve komentare, tako da uopšte me ne čudi što neki ljudi to pišu. Moje lično mišljenje, ja ne verujem da su oni napravili dogovor tog tipa, jer to trebaš da budeš totalno devijantan da bi se dogovorio tako nešto. Ali dobro, to po strani. Glavna poenta ovoga je da, eto, definitivno i Pink televizija dokazuje da i oni imaju totalno bolesne i totalno devijantne ljude u produkciji kada mogu ovako nešto da priređuju nekome, da taj neko gleda svoju suprugu sa drugim čovekom. Nadam se da će Željko Mitrović ispuniti ono obećanje koje je dao, da će ovo biti zadnja sezona realitija Zadruge, da više neće to da se emituje, s tim što ja sam siguran da će on smisliti neki novi reality koji će ići. Ne verujem da će on stati sa reality programom, na njemu to donosi ogroman novac, koliko god njemu novac da nije potreban i koliko god da ga ima, njemu reality donosi ogromne pare, tako da će definitivno neki drugi projekat onda osmisli.
Ne sumnjam u to, ali ovo što se sada radi, ovo je katastrofa. Siguran sam da veliki broj ljudi u Srbiji, u regionu uopšte prate, da je sada to glavna atrakcija. Eto, Dalila je svog muža javno prevarila, jao jesi video jesi, ja sam siguran da ima ljudi koji jedva čekaju da gledaju, da počne u toku dana zadruga, da oni mogu to da gledaju, i siguran sam da su oni sada glavna tema, svuda, 100%. U stvari, to je samo jedna boleština, najgore vrste, da, eto, to je već ono, sad ne znam, prelazi u ove što idu po onim svim klubovima i to je otprilike ta grupacija ljudi, da jednostavno taj Dejan, ako se Dejan zove, ja mislim da je Dejan, da je pametan, da napusti zadrugu. Evo ti, budi sa tim dečkom, nema problema, jednostavno ne želim da budem tu, ne želim da gledam, ne želim da učestvujem u tome, ali ne, on će biti tu do kraja. Upropastio sebe, upropastio aj svoj brak, što je upropastio, sad kakav je taj brak bio, to je pitanje, ali ne bih da ulazim u to. Jednostavno smatram da je Pink televizija takođe isto bolesna kao što je i Happy televizija, sa ovim stvarima oni to dokazuju, jer normalna osoba u produkciji nikada ne bi radila ovo što ovi rade. Tako da, eto, dokazuju i oni da ništa nisu bolji od Happy televizije, da su čak i gori. Mada je i na Happy bilo ovo da uđe sa suprugom, pa da samo dva kreveta dalje od njenog supruga ima seksualne odnose sa drugim muškarcem, tako ne moram da imenujem, pretpostavljam da ljudi znaju o kome se radi. Tako da, kao što sam rekao mnogo puta i ranije, tako ću reći i sada, reality je smeće, na kojoj god televiziji on bio, koliko god para uloženo u taj reality, reality je smeće sam po sebi. I definitivno ne treba da postoji. Ni na Pink televiziji, ni na Happy televiziji, ni na jednoj televiziji ovaj tip realitija ne treba da postoji. Jedan jedini reality za koji mogu da kažem da je stvarno bio okej, i da je totalno van ove priče, to je bio Put ka vatrenom ringu, ne znam koliko se ljudi sećaju tog realitija. To je jedan. I eto, ajde, mogu da kažem za još jedan, to je Survivor. Mada i tamo je bilo tih starletica i tamo je bilo tog koškanja i tih ali opet koliko toliko imali su te neke akcije u toku dana, borbe za ovo ili ono, za one imunitete, koliko se ja sećam, pa su bili istrpljeni da nisu mogli toliko da prave ovakve gluposti kao što se dešavaju u kući koja je sređena top, gde imaju da jedu, gde imaju da piju i gde je njihovo jedino da se svađaju, i da, eto, rade to što rade, kao što se dešava da se parovi javno varaju, da ovi ovamo imaju seksualne odnose pred kamerama, pa se njihovi roditelji uključuju, pa eto, to je u stvari reality. Reality pravi njihovi roditelji i porodica i familija, ali ovo što se desilo, ovo je katastrofa. Ne mogu da verujem da, eto, i ta produkcija na Pink televiziji radi apsolutno iste stvari kao ovi sa Happy-a, puštaju da muž gleda svoju suprugu u krevetu sa drugim čovekom. Katastrofa. Pa vi nastavite i dalje da ih gledate. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam, eto, pošto dobio sam taj klip, a dobio sam bezbroj poruka vezano za to, pročitao sam ih, ali nisam sad toliko pridavao značaj u tome, međutim, kad sam vidio ovaj klip, nisam mogao da verujem, želudac mi se okretao, nisam čak ni odgledao svih 8 minuta, ne znam, možda sam 2 minuta to gledao, jer ne mogu da gledam nekoga kako plače i mogu da zamislim koliko mu je teško. Tako da, batalite se, nemojte im davati gledanost, nemojte slati poruke da punite Mitroviću džepove, jer vidite čime se bave i šta rade. Pozdravljam vas, drugari, vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao!